Tokom ovih nekoliko dana koliko sam proveo ovde, shvatio sam da je potpuno normalno to što je Leskovac centar kulture u regionu. Ovde žive prirodni talenti i predivno je to što se ovde dešava ova letnja škola muzike i ovakav vid edukacije mladih talenata. Pored toga, u pozorištu imate prelepu malu koncertnu dvoranu i atmosfera je tamo fenomenalna. Sve je na toliko profesionalnom i ozbiljnom nivou organizovano da sam prosto impresioniran. Za ova tri dana upoznao sam mnogo ljudi ovde i upoznao njihov duh i uspeo sam da ga razumem. I jako mi se sviđa ljudi ovde, drugačiji su i svoji, za razliku od mnogih drugih zemalja kroz koje sam putovao. To da li ljudi ovde znaju koliko sam velika zvezda, to mi nije bitno i ne smeta mi ako mene prepoznaju. Bilo gde da sviram, ja to radim na isti način i dajem celog sebe. Ovde nisam zato što sam jako dobro plaćen, već sam došao na poziv mojih dobrih prijatelja iz Leskovačkog kulturnog centra. Ja funkcionišem na drugom principu. Više volim ovakva lokalna dešavanja od velikih grandioznih hala i metropola, jer je posao kojim se bavim često stresan, a za muziku je ipak potrebno uživanje. A ovde sam uživao. Ne radim mnogo ovakvih koncerata i jesu možda vaši građani imali tu privilegiju da me čuju, ali volim da sviram u jugoistočnoj Evropi, jer se tu osjećam dobro i osjećam se svojim. Jug Media.